Od kada smo pre pola godine objavili reportažu o nesvakidašnjoj farmi ovaca koje borave u plasteniku, Obrovac je postao pravi regionalni edukativni centar. Rek je zainteresovanih ovčara, ne samo iz Srbije, nego i iz okruženja. Pohrlili su u ovo bačko mesto da se uvere kako ovakav koncept može da unapredi njihovu proizvodnju. Ni sam pionir ovog projekta, Vladimir Mrđan, nije mogao da veruje šta ga je snašlo. Ali pomirio se sa stvarnošću i sada gotovo svakodnevno odvaja vreme da brojnim posetiocima ukaže na mogućnosti da ovaj posao obavljaju lakše, kvalitetnije i jeftinije. Ljudi su oduševljeni. Oduševljeni su stvarno. Stvarno je bilo, iz čitave Srbije su ljudi dolazili, čak i iz regiona, iz Hrvatske su mi isto bili. Treba da dođe još jedna ekipa iz Hrvatske da pogleda. Pa evo i ovaj drugar što proizvodi to, ja mislim da je već napravio u Srbiji nekih 10 ili 15 komada ovakvih objekata. Osokoljen prethodnim iskustvom, Vladimir Mrđan je na internetu potražio rešenje i za neke druge problematične tačke u svojoj proizvodnji. Uskoro usledio poziv da ga ponovo posetimo, jer je uz pomoć lokalnih majstora uspeo da proizvede platformu za pregled ovaca. Instalaciju koja u mnogome može da pojednostavi rad na ovoj inovativnoj farmi, a koja je nezaobilazna oprema na australijskim, kanadskim ili škotskim farmama. Video sam uređaje za pregled ovaca, gde nema ono kod nas je da stavi se ograde, u ćošak se naguraju ovce i napravi se velika gomila, gužva i ne može da, mislim, uradi se tu i vakcinacija, uradi se tu i pregled, uradi se sve, ali meni se ovde jednom desilo da su ta gomila, da kažemo, napravili su stampedo i pregazili su jednu ovcu koja je bila sjagljena i pobacila je na kraj. Zbog toga svega sam eto i došao i do ovoga, to sam video na internetu i polako, pošto ima, da kažem, dobrih ljudi pa daju i dimenzije i ništa, uzeo i prekopirao i napravio. Imamo koridor, jedan veliki, kada kažem, kao boks. Iz tog boksa prelazi u polukružni koridor, pošto su ovce takve životinje da ako vide gde idu i ako vide da im to ne odgovara, one stanu i neće da idu, zato je taj polukrug i napravljen. Da ne bi vidjeli kuda se kreću. Kad dođu do ovog koridora, penju se u ovaj deo, da kažemo, mali boks. Ovde veterinar, radnik, nebitno, stoji ovde. Kako koja ovca dođe, tako uzme, stisne ovo, zatvori se. Ovca tu ostane zatvorena, ovo je napravljeno, da kažem, od neke gume, plastike, mekano, da ne može da je povredi. Kad se to zatvori, dok god stoji na ovoj stepenici, on može ovde slobodno da radi. Da li da u usta daje one vakcine, da li da se pomeri pa sa zadnje strane da gleda ultrazvukom, da li da vadi krv, može sve da radi sa jednom ovcom. Posle toga ovaj deo ima oslobođeno gde ovce mogu da prođu, kasnije tu dolaze neke kapije gde može da se radi razvrstavanje svake životinje i da se ubrza posao i veterinara i zaposlenih na farmi. Ovde planiram da doradim, da postavim jedan stalak gde će moći ultrazvuk da stoji, gde će moći sve vakcine da stoje, tako da bukvalno veterinar ili zaposleni radnik koji će se baviti sa ovim će dobiti ovde i jednu malu stolicu gde će moći sedeći da pregleda stado od 2, 3, 5 hiljada, nebitno koliko god, ali jako brzo će dobija se i na efikasnosti i na brzini i pored toga životinja se neće povređivati, neće se gurati, neće se nabijati, sve će ići kako treba. Danas je ovaj, nazovimo ga škripac, veoma jednostavan mehanički sklop, ali veoma lako može da se transformiše u sofisticiranu farmsku mašinu. I upravo to je krajnji cilj ovog obrovačkog farmera. Postoje ti neki senzori i magneti koji se stave na ovaj deo i jednostavno bez ikakve, sa barcode čitačem, da svaka ovca ima čip, barcode čitač, vaga dole da stoji, i da ovde čovjek uopšte ne bude, nego da stoji sa strane i da samo da ih propusti, meri ovcu, snima čip, to jest bar kod očitava čip, beleži podatke, zna koja je to ovca, pušta i onda na te pomoćne kapije prosleđuje gde treba da ide. Jer kad imate ovakav uređaj, to jest takav uređaj, kad imate visoke tehnologije, da kažemo, onda ne treba vam ultrazvuk. Vi bukvalno po kilaži ovce možete da procenite da li ona sjagnjena ili nije. Da bi se pregledala jedna ovca ultrazvukom, to košta nešto pare. I to ide po grlu. Ja sad ovde trenutno imam 300 grla i sad neka i 1000 dinara po grlu, to je 300.000. To je jako veliki trošak, da bi vi videli da li je ovca sjagnjena ili nije. Da bi videli koliko ona jaganjaca nosi, koliko ne nosi.
I upravo to stalno nastojanje da se kroz smanjivanje troškova proizvodnje, a ne kroz vapaj za višim cenama jagnjadi, traži viši profit, rezultiralo je nastankom ove platforme. Istina je, nju je Vladimir mogao da kupi, ali prevagnuo je princip da je jedan dinar uštede jednak dinaru zarade. A jednostavna kalkulacija koju je izveo uputila ga je ka tome da opremu obezbedi metodom sam svoj majstor. Na primjer, u Škotskoj je ovakav uređaj nekih 7-8 hiljada eura. E sad, prevoz iz Škotske do ovde bi izašao možda isto tako, toliko, tako da se to ne isplati, a ovo sve kad se izračuna, cevi, naš rad, možda 1500-2000 eura, da je sve zajedno koštalo. I na kraju, kao odgovor na onu večitu dilemu, treba li menjati nešto što se kroz vekove pokazalo kao dobro? Vladimir Mrzin, čovek koji ovce čuva u plasteniku, koji je farmu opremio informacionim sistemima, nadzornim kamerama, osavremenio koncept ishrane, pripreme hrane i na kraju krajeva obezbedio opremu za lakše i bezbednije pregled ovaca, zna da je svaki dinar dobro uložio, a ne potrošio. Ja sam uvek ono nešto kalkulišem, gledam, računam. Kad uskladite kao što smo mi ovde, što mi pokušavamo ovde da uskladimo, da svaki mesec imamo jagnjenja, i zbog tržišta i zbog svega, može, jedan i po čovjek može to da radi i može lepo i da se zaradi i lepo se to isplati.